ljudi, dobrodošli u jedan moj videoklip, još jedan, možemo tako da kažemo. Znači, ovaj klip će trajati malo duže nego ostali, dobro, ne nešto predugo, ali sigurno jedno 8 minuta. Danas ćemo da otvaramo pekove u FIFA 15. Zašto to toliko dugo zmijem? Zato što je ovo jedan mali specijal za 120 viewsa. I Leo Messi i Marco Reus u prvom peku, znači ne mogu da verujem, malo pre Sergio Busquets inform, sada Leo Messi, Sterling i Marco Reus. Prvi pek Messi, ljudi. Sljedeći pek, da li, ne mogu da verujem zašto nisam vrisnuo. Znači, po drugi put dobijam Messija od kad snimam, znači, i eto, ništa se ne raduje, ne znam zašto. Ali ako dobijemo nekog plagi igrača, vjerojatno ćemo se radujemo. I dobro, ni ovaj nije bio loš. Šta je s ovim pekovima? Sve me nešto hoće, sreća. Znači, otvarat ćemo otprilike ne jednih 20 pekova, možda malo manje, koliko možemo, koliko nam bude vreme dozvolilo. Ajmo, Luis Adriano inform, može. To je vjerojatno nešto jeste, da, on inform je obični od 60.000 poinsa. FIFA World me mnogo smara da snimam. Snimat ćemo samo peko openinge i još nešto. Andre, Iniesta i Prince Prier, a Aubameyang koji je mnogo brz. Dobro, i tu Vinjo, super pek, znači dobili smo Vinja. Sljedeći pek, znači, hoće nas nešto sreća u ovom specijalu za 120 viewsa, znači ništa nešto previše, nadam se da će da ih bude još. I Javier Martinez, može. Ne znam zašto smo nekako sam stao u viewsima, moj kanal je nekako stao. Znači, do pre jedno nedelju dana on objavljen klip da sutra imam 50 viewsa, dobro ne 50, 30 viewsa. Sad dobijem video, znači pre 3 dana nisam dobijem Messi, Suarez, drugi Messi u jednom pack openingu, a treći dok snimam. Znači, i Luis Suarez, jednostavno ne mogu da verujem. 2 Messija, znači, ne mogu da verujem, sutra vjerojatno dobijem neke joystike, pa možda snijemo malo FIFA dok igramo. I tako to. I da možemo da dobijemo i trećeg Messija onako da vrišti. Tu je Pirlo, dobro. Ajmo, sad bih htjela da dobijem nekog jakog informa kao što je na primjer Toni Kroos ili nešto tako, ali jednostavno ništa, Samuel Eto'o, dobro, igra u Evertonu. Dobro, nije loše. Ajmo sljedeći pek, mora nešto dobro jer jednostavno ne pravim ja džavu specijal, ali dobru specijalu dobijemo 2 Messija, pa gdje to ima? Ajmo Ribéry možda ovdje u peku. Jako skup inform. I toliko. I vidimo tu ček Tioti sa 2,5 metra čela. Znači, sve neke crnce dobijem, znači, poletala. Elija, Tiotije, Drogba, pa Bond, znači, 4 najcrnije igrače u celoj FIFA. Ponovo Luis Adriano, ponovo Javier Martinez, Mascherano. Ovaj pek sličan kao malo pre, znači ima Martineza i Adriana kao i malo pre. I
Ajmo još nekoliko pekova i to je bilo to, znači. Idemo na zadnji pek. Znači, rekao sam da će da bude dugo, ali jednostavno nije. Sigurno smo jedno dobrih 8 pekova, možda i 10 čak, otvorili. Ajde nešto dobro. I ajde nešto za kraj. I Radomir Falcao, sinovi, znači super. I David Silva, super. Znači ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, hvala vam za 120 viewsa, hvala vam na 4 subscribera, znači, ćao.